ništa gore od toga. Šta, što rekla sam da se svađamo, da nam odnosi nisu najbolji, šta sam loše rekla? Ma to je vaš problem i to je problem, to je odakle nastaju svi problemi, ali... Ne, sad treba kažu, nije mi drago što... Naravno mi je drago, baš je... Šta? Zadržat ću za sebe. Koliko je ljudi ovde pravilo sranja, pa su ih podržavali u najgorim stvarima koje su radili, oni skažu, to, ponosni smo na tebe. Razumeš? Svašta. Mislim, i normalnije kako god daje da je majka u čerku i čerka ono, sno, roditelji uz dete, šta god da se dešava, nego da se dešavaju te stvari, eto što si pričala o svojoj majci. Ili što su ovdje iznosili o svojim porodicama i šta se sve dešava i ostalo. Nisam ja ništa novo iznala što se ne zna. Razumeš? Me je pitao Darko neka pitanja, ja sam potvrđivala i pričala, me razumeš? Dobro, ali su rekli da si govorila nešto da je ljubomor na tebe. Ja sam rekla, ne mogu kažem to za svoju majku, ali iz nekih postupaka može tako se protumači. Nisam joj rekla, rekao sam, bilo bi nenormalno. Pa znam, ali kako možeš kaži za svoju majku da može iz nekih postupaka se protumači? To se ovdje komentarisalo. Šta? To se ovdje komentarisalo. Pa znam, ali ne možeš ti da daš takav odgovor. Ali sam ti ja kažeš tako deluje ljudima, ali ne bi ni to trebalo da kažeš. To je ono što ljudi pomišljaju iz nekih situacija, ali rekao sam nije mi normalno kad nisu rekao da je ljubomor na mene. Nego oni sad okreću kako njima odgovara. Pa onda ustaneš pa kažeš, nisam tako i tako rekao. Rekao sam ja na intervju sve što se tiče te situacije. Odakle ja znam što se na to dešava, odakle znam da se njeni ne oglašavaju. Pa moja majka reaguje na to. Me zato sam rekao, ne, niko ne zna, Munja, znaš, što ste komentariši, ne znaš ti brate što je dešao napad. Koliko znam njenca... Ko tu koga proziva, da li proziva, koliko proziva, da li rad, šta je ovo, ono, šta... Koliko znam njen otac se oglašava i što se tiče svadbe. Možda tvoja mama podržava tebe, kao jedin... Razumeš? Da budeš sama, da... To mi je rekli prošle godine, kad... Rekli mi da budem sama. Možda te ne podržava ni sa kim u odnosu. Nevezano sad ti i ja što god, ali razumeš? Svašta. Šta ćemo, veliki postoje da bi se mi uđiš lepa? Ko je meni kriv što nisam tema? Nema veze. Ja idem meni. Čekaj, što hoće mi uzmeš jastuka? Bebice! Samo malo! Šta će ti dva jebo? A Maja sedi na tome! A Maja kad dođe nek sedne jebo. Bože, oni... Daj mu jedan jastuk, šta ti? Kakav ludak. Ne moguće da je stolko sebično. Pa šta mi uzimo sad kad ću da ustane? Tamo sam se namestila. Ćubre jedno. Uf. Da odmarim, da se radim. Usmjerit ću Darija ovog anđela na drugu stranu. Ej, ej! Aha. Dobro, usmjerit ću ja Teodoru na drugu stranu. Bože. Spasit ćeš me, prozor. Viš da je ovaj uče da mi gura prste u oči, ja. Samo to još nije radila. Lakiću! Kad smo ići kod prsti u dej Jovana, brate. Jovana spava od nedelja. Ona baš si dobrojila. Sam prvo malo da je mrdam, ali ne ono da budem nepristojen. Sram te bilo! Ništa. Ja mislim da moraš malo da budeš nepristojen. E, sad ću. Ja nisam tako. A, videli smo. I to dva. Ovo tad sedmoro nepriznate dece. Ne, sad 9-11, sad će više. Da se sve puno lepo da kupaš. Neću da pomoći. Meni Dario bio najiritantniji lik kad sam još hoda se vrata kad sam ga video. Ne, nekako si hodao nešto na prstu. Prstima se hodao. Nešto su, nešto su, nešto, da, kao da si u nekim šokom. Ja sam u nekim šokom. Jer ću vidio ovdje. Nemam, nemam da
Nisu loši ljudi. Ali mi mislim da svi ljudi za sebe misle. Da. Ne, ovdje su kao i u zatvoru. Svi ne vidi da ne su. I svaki svi ljudi misle vjerojatno za sebe da su ok. Ja ne. Oni su stvarno ok ljudi. Ja sam ovdje... Mutan mislim. Da se sve vrati. Ko je rekao Milan, Žilić, Žulija? Na neku nastavnicu koja je došla prvi put u školu na zamenu i ulazi u neko dnešnje, pa nije sigurna da li ušla u pravu učenicu. Ali je već 30 godina radila u drugoj školi. I odmah posle prvog časa odustaje. Više se ne pojavlja. Ne, znaš, ušla je pa kao, jel vi trebate imate čas iz geografije? Ovo je 0,50. E, ali ima smisla, ali bez jedna. Tako mi djelo, znaš, kao ušla je to. U nas bilo srednja škola, pazi, mi četvrta godina, a došla nam profesorka engleskog 24 godine. O, oh, joj. Ne, izvini, ovo. Ja imam pet iz engleske. Mene profesorke nikad nisu volile. Mlade neke, brati. Što? Ja sam mlade, jest. Provalile. A? Nije, nego bila mi usput, pa sam je vozio kući. Ja. Ja. U četvrtoj srednji sam već imao kola. Ja ni sad nemam kola. Skoro je bio Golf dvojka. Nije bio Passat B3 zlatne. Ja sam tad položio. 1.8 monopoint, a? Ja sam imao Astru 2.2 benzina, ono Astru G. Brati, prvi auto, 150 konja, vidi, ona ide kao metak. Ja Passat, prvo sam imao Renault Clio, vozio ga 3-4 dana. Ja Passat B5 plus. I onda Renault Clio uzmu, to jest uzmu sekretarice, vode do banke i pokupi autobus. Autobus, mislim, ona njega izlazi iz autobuske stanice, ona ga nije vidjela, nabije ga na ograd. I onda mi daju, kako se zove, Passata B3, zlatni karavan 1.8, monopoj. S plinom, bojler pozadi 80 litara. Ja prvu nedelju dolazim u školu, a bilo nešto, ono, bio sneg. I parkiram se tamo kod balona. Parkiram, brate, i jebi go, sneg, gled, brate, ja odmah čuknem neki auto. To mi je bila prva nedelja kad sam išao u školu, a prvi trening na koji sam otišao, brate, sa automobilom, idem da pokupim drugara i ja ga pokupim, išli nas četvorica. Bio sa dvojicom i treba pokupim još jednog. I on kaže, brate, samo pazi na ogradu, kaže, kod, tamo kad budemo ulazili, kaže, pazi da ne čukneš ogradu. Rekao, druže, si lud, ograda 5 metra, okej, tek sam položio, brate, ali nisam lud. I vozim ja ovako, to je dole bilo u Beogradu, Beograd, Skarabon. I vozim ovako pravo i sad treba...